Ole dane, dragi slušalci, ajde moram budem iskren da kažem da mi je drago da sam ovaj trenutak čekao, jer naprosto nekako je dobro kad ugostite nekoga koga stalno pratite, tamo negde na nekom drugom mestu, pratite treninge, uzimate izjave, prenosite utakmice, pa mi je nekako bilo drago da Zoran Petrović dođe ovde, pa da malo popričamo na našem terenu. Dobar dan. Dobar dan. Kako se osjećate ovde? Pa dobro, malo čudno okruženje za nas dvojicu, ali dobro, lepo je. Dobro, mi ćemo taktički pokušati da igramo mirno, da igramo pressing. Imamo jednu emisiju koja se zove pressing, koleginica Biljana Stanković će snimiti sve ovo, tako da ćemo staviti na portal, da ne bi uključivali, inače mi imamo tehničke mogućnosti da sve ovo ide direktno odmah u program. Predamnom je laptop, tu je tabela, tu su parovi sutrašnjih utakmica i preksutrašnjih pitanja ko će kada igrati. Ali ono što je najvažnije za nas, to je da smo, kako se to kaže, otrcan izraz, da ću ga uzeti, mirno ste vi kao kapetan broda uveli brod u luku i sad idemo na dve utakmice za prestiž. Pa baš tako, mislim, zadovoljan sam generalno što dva kola pre kraja smo, da kažem, prebrinuli sve muke oko tog plasmana na tabeli, ali opet sigurno bolje biti, ne znam, peti, šesti ili nego deseti. Bolje biti mlad. Pa, hvala Bogu. Tako da, eto, ove dve utakmice će poslužiti da sigurno malo rasterećenije odigramo, da probamo da pobedimo obe do kraja i da popravimo plasman koji smo u principu i zaslužili i igrama i radom i ponašanjem sve ovo vreme, tokom cele sezone. Ušli smo malo u probleme polovinom ovog drugog dela, pre svega s povredama i bolestima igrača, ali to je jednostavno, u sportu su neminovne stvari, nekad se desi ovako, nekad ovako, ne može sve da bude idealno. Kažem, opet sam zadovoljan i srećan što se završilo sve u principu kako smo planirali na početku i sad treba planirati šta dalje. Sve ima neke periode u životu. Vi ste u početku, kada ste krenuli da igrate dobro, bili kao iznenađenje. Gledaj, ovi Piroćanci, debitanti, pa evo dobili ovo, pa smo učili sa njima. Potom ste krenuli jednu seriju ozbiljno gde su svi počeli da vas hvataju ozbiljno i da se plaše vas. Zatim su došle ove povrede koje su vas zaustavile, vama vezale ruke. Prosto sam doživljavao tu vašu moku kad se okrenete i pogledate, a vi nemate koga da... Jedan kroki, kratka neka vaša ocena ovog prvenstva. Da li je Zoran Petrović negde zapisao, ja želim da sa ovom ekipom budem taj i taj? Pa, možda je malo komplikovano sve što osjećate. Možda ne, ja želim, ali priželjkujem pre. Jer ja sam pre sezone stvarno očekivao i priželjkivao da mi možda se borimo za visoki plasman. Do jednog trenutka smo čak i tako razgovarali. Što smo u principu rezultatima u prvim kolima pokazali, da kažem, skoro celom prvom delu prvenstva. Možda smo mogli da imamo još jednu pobjedu, ali ako se prisjetimo i onih pobjeda koje smo imali kod kuće, naročito na početku, to bi u principu bilo to. Ceo drugi deo prvenstva, većinu drugog dela smo praktično odigrali sa dva igrača manje. Što se puno osjeti, u dva igrača manje u spoljnjoj liniji, setimo se da je Jevđinić otišao zadnje nedelje u decembru. Kasnije smo imali u svakoj utakmici ponekog ili povređenog i bolesnog i onda je to nas dokusurila ova povreda Stanisavljevića. A kada od petorice nemate dvojicu, to je veliki procenat. Činjenica da opet vraćam se na tog Igora Jevđinića koji nije imao neki učinak veliki u tokom u prvom delu. Ali je značio i imao nekih 18 minuta, značio je odmor ovim igračima koji su možda imali malo veći učinak. I siguran sam da je on ostali, da smo dobili neku adekvatnu zamenu za njega da bi imali trenutno i bolji rezultat. I kažem, nekako su se te ambicije menjale tokom godine kada smo ostali bez Stanisavljevića pred onu najtežu utakmicu koja je u principu ispostavilo se da ta jedna utakmica može da prelomi. Stvarno je bilo teško do kraja, ne mislim teško, mi smo uvijek imali lufta, čak i da smo izgubili još neku utakmicu, mi smo imali lufta, konkretno evo sa tim što smo uradili, dve imamo do kraja praktično bez ikakvog značaja, znači te dve su bile neki luft, ali je mnogo bilo bolje ranije to obezbediti, taj neki status. I kažem, opet generalno, kada se sve uzme u obzir broj igrača, da smo praktično novi u ligi posle dugog niza godina, da jednostavno i klub nije na tom nivou trenutno da organizacijom i svakom drugom da se nešto više uradi. Mislim da bi to jednostavno realna slika našeg onako stanja. Da ne pametujemo mnogo, ali bilo je teško. Imali ste Vukanovića u nekim utakmicama koji je igrao rovit, a posljednje meče davali ste mu po 40 minuta.
Milovanović se tamo razigrao, jurnula ga, uhvatila ga temperatura. Stojanović takođe bio pod temperaturom. Vladislav Stanisavljević, niste mogli ni 20% da ga koristite u poslednje vreme. Tako da, a niste imali odakle da nađete? Pa nismo imali, ali jednostavno, mislim da su i te njihove povrede i bolesti bile možda i posledica napora i velike minutaže koje su imali u principu. Ja unazad od povrede Stanisavljevića praktično nemam izmenu za Mukanovića i Filipovića i oni, ako učerimo minut dva, negde da se odmore malo, to je to. Ne postoji fizički izmena za njih dvojicu, nije baš jednostavno. Da, to je taj prvi deo. Filipovića nisam pomenuo, izvinjavam se, i on spadao tu, Kosanović posebno, ali sad ću u tom drugom delu da od vas očekujem sledeće da prokomentarišete. Naime, ovo je prvi deo, ta muka, a dobri rezultati u većem delu. Drugo što je bilo karakteristično i što sam ja navodio kao primer, to je atmosfera. To je jedan duh koji je vladao, pretpostavljam da ste vi kao dirigent tražili takvu muziku. Napravljena je jedna izuzetna atmosfera. Momci su ginuli, igrali s jednom nogom pod temperaturom, što je zračilo pak ka publici i onda se napravio tu jedan spoj koji ja skoro nisam video ovde. Pa jeste, ja sam stvarno prezadovoljan kako je publika reagovala na ove naše igre, kako nas je bodrila, kako je, da kažem, prepoznavala trenutke kada nam je ta pomoć neophodna. Čini se da sam možda očekivao malo i više publike, naročito s početka sezone, ali generalno kako ide kraj, mislim da oni su sve zadovoljni i da nam pružaju stvarno neophodnu podršku, što je u principu nama mnogo znači tim igračima. A što tiče te atmosfere u timu, mi smo se pre svega trudili da ostavimo okusnicu ekipe od prošle godine, gde smo, kažem, napravili tu osnove za tu dobru atmosferu. Kada smo dovodili igrače, trudili smo se i tražili smo da to budu igrači sa karakterom pre svega. Ja lično Mukanovića znam već dug niz godina, bio sam mu trener i ranije. Jednostavno sam znao kakav je sportski karakter i da je rođeni pobednik. I da će on jednostavno učiniti sve da njegova ekipa pobedi. Sigurno da on i kao i svi ostali ima neke nedostatke, ali je bio pravi pogodak u tom smislu. Što tiče Kosanovića, o njemu isto ne treba trošiti puno reći. Kosanović je bio pravi div. Činjenica možda da ga ljudi ovde dovoljno i ne poznaju, jer jednostavno mislim da kogod se bavio košarkom unazad 20-30 godina u Srbiji, zna ime Predraga Kosanovića i to u superlativima. Prvo što je divan čovjek. Pre svega u njegovim tim, stiče njegovih ljudskih kvaliteta. Tako je. A samim o njegovoj igri stvarno ne treba trošiti reči, s obzirom da je on tu ubedljivo i najstariji, njegovo ponašanje je bez greške, kako da kažem. Ibis napravio odličan odnos sa tim mlađim igračima, bio im je u jednom trenutku i jednostavno neki model ponašanja. Za trenera Milina imati takvog igrača koji jednostavno ne pravi nikakav problem, nikad, bez obzira zato što je najstariji, a na terenu pruža uvek najviše. To je i Stojanović, Pendić, svi su oni u Tamazajku imali svoju neku poziciju. Kad ste pomenuli Piroćance, Piroćanci jako oprezni, oni čekaju trenutak i kad vam dadu srce, onda će dugo biti uz vas. Dakle, košarka jedno vreme je hramala, vratili smo se u jedno predivno društvo i ja očekujem iduće godine. Vi znate kako sam završio razgovor, želeći vam da ostanete ovde i vi, i Kosanović, i Mukanović, i Stanisavljević, i Filipović, ali to nije do mene. Dakle, ja mislim da ćemo tek imati pune tribine, a sve ostalo će biti ponovo do vas. Pa ja se nadam, to što se tiče ostanka tih igrača nije do vas, a nije baš skroz ni do mene. Do mene je da navijam samo. Nije ni do mene, nije čak možda ni do jednostavnog kluba i grada, to je prosto, dođe trenutak da ili se nešto promeni ili ne, dođe prosto ona ponuda i potražnja i sa time treba biti oprezan i treba na vreme raditi. Klub se trudi sve vreme, cele godine da jednostavno klub funkcioniše kako treba, ljudi u klubu se trude da klub funkcioniše kako treba, to ne ide uvek baš na onaj najbolji način. U nekim trenucima sam i ja bio skeptik da je ovo možda ovaj rang takmičenja i preveliki zaloga i za klub i za ovaj grad. Izgurali smo nekako sezonu, bit će to do kraja kako treba, ali mislim da na kraju sezone treba sesti i videti da li ovaj rang takmičenja. Činjenica je da košarkaški klub Pirot igra jedini ligu na prostoru cele države.
jedinu ligu na prostoru cele države. Sama kilometraža koju mi pređemo je daleko veća u odnosu na ove druge klubove, ne bi niko da pocenje. I na rezultate ovih drugih koji isto postižu solidne rezultate. I prosto to košta. Prosto to košta. Plus košta činjenica da Pirot jednostavno nema domaćih igrača. O tome smo malo pričali i nema ih ni na vidiku. I neće ih imati ni sledeće godine, ni one tamo godine, tek možda za 3-4 godine se pojave neki domaći igrači. Ali opet pitanje je studija, male sredine i odlazaka tih mladih igrača. I jednostavno treba reći hoćemo ili nećemo. Ako hoćemo, to košta definitivno. Ne mislim da košta da je ta plata nekog igrača basnoslovna ili da to nešto mnogo. Ali generalno kad imate 5-6 igrača sa strane, košta sami stan, hrana, to je budžet možda jednog kluba koji ima domaći igrač. Da, skupa zabava. Ja sam dobio tu mailove u kojima ljudi kažu zašto ne bi naša velika fabrika kao što je Hemofarm, kao što je Zastava, odnosno Fiat, ušla u sve to. Ajde da sačekamo, moguće da će biti, oni se polako otvaraju, neću da ih pomenem jer su veoma osjetljivi. Ali zašto da se ne napravi jedan takav posao koji može da donese, da ja pretpostavljam, čak da igramo jednu još jaču ligu od ove? Pa ja sam siguran da može... Ovo je sad jedna, šta bi bilo kad bi bilo? Jedna ozbiljna firma koja bi stala iza kluba... Kakva je ova koju ne pominjemo? Da, to je možda jedan promil koji bi njima bio kap u moru, a klubu bi značio mnogo. Da li će to neko prepoznati, da li je to uopšte, postoji mogućnost saradnje, ja stvarno ne bih da pričam o tome, nisam ni kompetentan. Ali bi mogli da igramo i ovo super. Ali, apsolutno, pa vidite koliko malo tu fali, koliko malo. Siguran sam da te ekipe koje sad bore za ulazak nisu puno bolje od nas u ovom trenutku, da je malo falilo, da je opet, vraćam se na ono da smo mi novi, da još ima puno da se radi u organizaciji kluba i svega i da ne može sve preko noći, ali sam siguran da te ekipe koje se bore sad za ulazak u ligu uopšte nisu kvalitetnije od nas, možda u trenutnom sastavu da, ali generalno da se to odvijelo kako smo planirali, to bi bilo tu negde. I znači, vrlo malo je potrebno da se dođe na tu mapu košarkašku da se igra. Što ona je i Košarkaška Liga Srbije ova prva. Ja sam ove košarkaške utakmice u prenosnom smislu figurativno nazivao pozorišnom predstavom, jer je sve bilo na svom mestu. Pratim fudbal i vi znate koliko je tu nervoze, nameštanje utakmice i tako dalje. Ono što je bilo dobro ovde, osjećali smo se uzvišeno, i mi novinari dobijali statistiku na svakoj četvrtini, i ozbiljno suđenje, ozbiljan delegat, ozbiljna publika, tako da ovaj događaj, odnosno ova liga je potrebna nama Piroćancima, jer smo ipak grad koji ima nivo i kojem je potrebno upravo ovo. Jeste pa li osetili u razgovoru, vas ljudi cene po Pirotu, u ostalom dobili ste onu našu godišnju nagradu, mislim da ste se srodili svi. Ja sam stvarno prezadovoljen kako sam primljen u Pirotu od početka, od samog početka, ja sam stvarno oduševljen kakav odnos imam uopšte sa ljudima u gradu, sa mojim saradnicima, sa ljudima u klubu i generalno... S novinarima, nadam se. S novinarima, plus novinarima, plus... Plus radio. Da, tako da, ne, pohvalio bi i druge okay, vaše kolege. Stvarno imam izuzetnu saradnju sa svima i lepo mi u Pirotu, moram da priznam. I mislim da je Pirotu uopšte svakom gradu potreba neki ovakav, da kažem, odušak. Jer Pirot generalno nema neki vrhunski sport, nažalost. Nažalost. I košarka je trenutno najbliža da tu bude. Da li će to biti, kažem, zavisi od puno razloga i treba da se temeljno i dobro radi. Ali je lepo bi bilo. Kada jedan Kosjević može da igra Super ligu sa 5000 stanovnika... Crnokosa, to su ti. Da, to je Crnokos iz Kosjevića. Ja sam tamo radio godinu i po dana. I znam kako klub i funkcioniše i radi, nema neke velike razlike u nekoj organizaciji specijalnoj. Samo što su ljudi malo već duže u toj priči, naučili se i iskoristili trenutak gde u jednostavno situaciji u državi kako jeste u ovim, da kažem, nazovi košarkaškim centrima, napravili jedan solidan tim koji evo ga došao je do Super lige i sinoć je preksinoć igrao protiv Partizana u Beogradu, dočekat će Zvezdu i Partizana u Koseliću. To je mesto od 5000 stanovnika. Koji daje pare? Pa, oni imaju cementaru da, koja je proglašena za najbolju privatizaciju u državi Srbije. Da, Koselić.
Ajmo sasvim kratko, tu smo u finišu. Recite, Mladosti Čačka je veoma interesantna ekipa i malo je čudno da su oni poslednji na tabeli, a imaju izuzetno nadarene, talentovane momke, za neke se već interesuju velike klubove. Pa Mladosti Čačka je praktično juniorska ekipa. Praktično juniorska ekipa. Mladosti Čačka ima 600 dece u pogonu, oni su krenuli kao škola košarke pre 10 godina pod vođstvom dva, da kažem, iskusna Vuka Jojića i Androjića. Iskusna Vuka, poznatih u Srbiji kao predstavlja dobri košarkaša nekad. Krenuli su kao škola košarke. Čačak ima borca koji igra super ligu, Čačak ima još dva kluba u nižim kategorijama, kao Čačak je potpuno košarkaški grad. I oni su jednostavno iz te neke priče škole košarke krenuli, kada su videli da imaju dobru bazu, krenuli su igrali seniorsku košarku. Mladosti Čačka je svake godine do sad unazad u B ligi imala po dva, tri iskusnije igrače koje su ih održavali u ligi. Bez obzira na kvalitet te dece koji sigurno postoji, i koji će sigurno isplivati još, i sigurno ima tu pomaka koji će igrati ozbiljnu košarku, mislim čak možda na reprezentativnom nivou. Činjenica u tim godinama nemaju oni tu snagu da ipak, bez obzira koliko Kosanović ima 38 godina, on je tog talentovanog dečaka od 18 godina je fizički i mentalno superiorniji u tom trenutku. I mislim da je Mladost Čačka možda svesno ušla u ovu sezonu da najuri rezultat, da potpuno razigra par tih momaka koji imaju stvarno perspektivu za blistave karijere. To će platiti ispadanjem iz lige, ali sam siguran da ako nastave ovako da rade, da će se brzo, vrlo brzo vratiti u taj rang takmičenja. Činjenica da su baš zbog te mladosti i izgubili neke, njihove mladosti, izgubili neke utakmice na poen 2 i kada u ovoj ligi izgubite jednu ili dve utakmice na taj način, odmah ste dole. Ja iskreno izuzetno cenim i poštujem to što oni rade, imaju dobar sastav, sada je ta ekipa bila treća na juniorskom prvenstvu Srbije, odmah iza neprikosnovenih Zvezde i Partizana. Njihov igrač i najbolji strelac bio tog Final 8-a u Nišu, Rakićević, koji je inače njihov najbolji igrač, uz tog malog playa Kočevića i još par mladih igrača, kažemo, očekuje nas sutra jedna izuzetno teška utakmica, pre svega smo imali posle ove utakmice koja je praktično rešavala sve, malo ispumpan, imali smo, da se ne žalim opet ove nedelje, sigurno smo, evo tek juče nas je bilo 9 na treningu, pre toga petorica, šestorica, imali smo malo, kažem, stiže sve ova minutaža, stiže ovi igrači, jednostavno dolazi do premora materijala, da li su u pitanju leđa, mišići, lože, ovom, onamo, svi dođu po nekak utora, kažu, mi se raspadamo i onda čekamo dođe četvrtak, malo se skupimo, odradimo. Ne mogu da kažem da nisam optimista za ovu utakmicu, ali nekako mi je sumnjiva. Dobro, poslije imamo Sparta koji ulazi u ligu, tu ćemo da uživamo, da gledamo dobru košarku i time ćemo da zaokružimo ovu veoma uspešnu sezonu. Svane Petroviću, zvaću vas na Uskrs, pustit ću vas malo da spavate, pa ću vas zvati negde u ovo vreme, da vam malo prokomentarišemo sutrašnji meč. Ono što želim to je da sledeći put ovde budu Branislav Kostić i Saša Vasić, pa da im postavim neka pitanja koja proističu, da tako kažem, iz ovog razgovora i ne samo njima, već i ljudima u gradu, jer pirotska košarka zaslužuje ovo o čemu smo vi i ja pričali. Vama hvala što ste ovu godinu proveli u Pirotu na ovako uspešan način. Hvala vašim igračima koji su bili dostojanstveni u mnogim teškim situacijama i vi ste bili pravi primer jednog uspešnog sportskog kolektiva, ako ne po nečem drugom, onda po ponašanju, po odnosu prema protivnicima, prema publici, sveukupno u gradu i ja sam kao Piroćanac ponosan na sve ono što ste uradili u ovoj sezoni. Pa ja bih se zahvalio i vama, vašoj kući pre svega, jer prosto rečeno, odavno nije niko toliko lepih reči uputio na moj pre svega račun, ponekad mi bude neprijatno i kažem... Ne volim da govorim istinu. Ali generalno, stvarno, ta medijska kampanja kojom ste vi nas ispratili je stvarno neverovatna i mislim da igrači i ja smo prezadovoljni što toga tiče. Da li će to biti, da li će Pirot, pre svega košarkaški klub Pirot, nastaviti sa ovakvim rezultatima i još boljim, zavisi od puno faktora, ja se nadam da će to biti tako i nadam se da ćemo se i dalje družiti. Možda je sve ovo što sam pričao i neka poruka onima koji odlučuju o svemu ovome. Hvala vam lepo i srećan put za Čačak. Hvala puno.